će se zvati Unboxing svega i svačega. Znam da mene umiruje kada gledam tako neke unboxinge, pa reko hajde da možda probam da to snimim za vas, da vidim kako će mi se svidjeti. Tako da prosto kako se u narednom periodu budu pojavljivali neki paketi, ja ću sesti da vam snimim. Moram reći da sam primijetila da mi se jako sviđa da snimam u crnim majicama, valjda zbog ove crne pozadine. Nekako imam osjećaj da bolje to izgleda nego sada, na primjer, roze, mislim, bi se baš mešale boje, zato što malo zeza. Ovo zeleno iza, odu neke boje u žuto i slično, ali šta je to je. Ja sam se našminkala zato što krećem za sat vremena na Milani event u Delta City-u ispred Lilija će biti danas. Mada vama to ništa ne znači, jer je kao prošlo, ali ako bude nešto zanimljivo, možda snimit ću pa ću vam ubaciti. Milani je ekskluzivno dostupan kod nas u Liliju i kažem danas prave taj event. Hajmo mi polako po paketima, dakle ovdje ima i stvari koje sam sama poručila, ima i stvari koje su PR, tako da za neke znam šta je unutra, za neke nemam pojma. Trenutno imam ovdje 3 kutije, bukvalno se ne zna koja je teža, po ovu sam išla danas. Stigla je u stvari u četvrtak, ali smo mi bili na Zlatiboru, stigla je Axom i moram da izrazim ozbiljno nezadovoljstvo, neljubaznošću čoveka koji me je zvao. E sad bolje možda da čutim dok skinem bar ovu foliju. Moram da primetim da je ovo jako lijepo spakovano, možda i primećujete šta piše. Piše da li gljivar ili fungiva, stalno mišam, gljivar, zato što se na Instagramu zovu fungiva. Ostavit ću vam link dole u opisu. Pre jednog, pa možda 20 dana mi je drugarica poslala link ka njihovoj objavi, jer ovo su pečurke koje možete gajiti u svojoj kući. Ja sam se naravno oduševila i odmah mi je bilo neophodno. Poručila sam tada, međutim u tom momentu su već rasprodali tu prvu turu i tada su mi rekli da će poslati oko 10. novembra. Umeđu vremenu se desio ovaj štrajk pošti, verujem da je to svima zakomplikovalo život. Sve o svemu, ovo je stiglo kad sam ja bila na Zlatiboru. Izrazito sam nezadovoljna AX kurirskom službom, odnosno konkretnim kuriram koji me zvao, on je toliko bio bezobrazan i toliko neprijatan, pritom me zvao tipa u 8:30 uveče. Dostava, mislim, recite da plate, ja kažem, ali šta je u pitanju, koliko novca? 3700, ja kažem, ali možete mi kažete šta je to? Otkud ja znam šta je? Ja kažem, ali možete mi kažete ko je poslao? Kaže on meni ime i grad, što meni ništa ne znači, jer ja sam poručila od firme, odnosno ne znam ime osobe. Ja kažem, ništa, mogu ja to uzmem u pošti? Pošte ne rade. Sve o svemu, užasno je bio neprijatan. Posle toga sam ja ukapirala, pisala njima, rekao, jeste vi to poslali? Jesmo. Tako da sam išla danas u AX da preuzmem. Razumem da su u velikoj guži, ali takav način komunikacije, što se mene tiče, nedopustiv. Joj, ovo su bukvalno kao blokovi. Aha, ova jedna je malo kutija udarena, ali pretpostavljam da to neće napraviti neku veliku promjenu. Ja sam htjela da poručim, pošto su imali sive, roze, sive i roze kad sam ja to vidjela i ja sam to poručila. E, onda sam rekla, stavite meni ipak po dve dok to stigne da se ne proda sve. E, onda su oni meni u stvari poslali po dve od sve tri te boje. Tako da sam eto na kraju kupila 6, ali svakako nemam ništa protiv. Namuči se da izvadim, ali dobro, znači da su stvarno lijepo zapakovali da može da preživi put. Evo kako kutije izgledaju, dakle ne izgledaju perfektno posle transporta, ali podnošljivo je. O čemu se tu radi? Dakle, ovdje imamo prozorče, ovo su u stvari pečurke, sad objašnjeno je ovdje šta ja treba da uradim. Sve o svemu, oni su kompletnu pripremu, uslovno rečeno, uradili. Dakle, nemamo one momene držanja u mraku, sve te stvari koje bismo radili kada bismo sami pokušavali da gajimo pečurke. Taj deo je ovdje već određen, otvori se ovo prozorče, stavi se negdje gdje temperatura je između 18 i 26, čini mi se, stepeni, dakle nešto što je i nama podnošljivo. Potrebna je visoka vlažnost vazduha, ja ću ih držati ovdje u studiju jer je meni često preko 70% vlažnost vazduha, ali zato dobijate ove prskalice, zato što ako ih držite tipa u dnevnoj sobi ili negdje gdje imate nižu vlažnost vazduha, potrebno ih je prskati 3 do 5 puta dnevno i trebalo bi da krenu da rastu. Čini mi se, evo ovako kaže, prve gljive pojavit će se između 5. i 20. dana, nastavite da prskate gljive 2 do 3 puta dnevno. Kada se šeširi isprave na gljivama, to je znak da su dostigli punu zrelost i da su spremni za branje. Cijel žbun odsecite od bloka i spremite ih sveže po vašem ukusu. Kažu da ovaj jedan blok može 3 ili čak i više puta da rađa i u stvari će se unutra taj blok koji se nalazi, on će se sve više smanjivati i kada se potpuno smanji, bit će vam jasno da je više neupotrebljivo. Što se cijene tiče, da li 580 ili 680 po komadu, ali mislim da se razlikuju u odnosu na to koje gljive birate. Kažem, sve ovo zajedno
sa dostavom i to, platila sam 3500 i nešto dinara. Tako da, ako mene pitate, mislim da je ovo divan poklon, kažem, bit će vam link dole, uđite da vidite koliko to dobro izgleda, a prosto znamo da ja volim da gajim našu hranu, tako da me to baš raduje. Znači, imamo i imam, ne znam koje su ove, da li su ovo žute? Ove imaju zelenele, ove su vjerovatno roze. I ova je zelena, žuta, roze, žuta. Pretpostavljam da u stvari ovo sa zelenom je siva, klasična bukovača, dok su ove roze i žuta. Piše da je to neki obojeni program, ali sa druge strane stoji da kao ove roze treba probuti da je mnogo dobar ukus. Tako da pretpostavljam da to znači se možda razlikuje. Eto, dakle, prvi paket, gljivar, jako se radujem ovom projektu i javljat ću vam kako stvari stoje. E da, pošto znate koliko ja ne podnosim da plaćam poštarinu, onda sam ja gledala koja je opcija da poručim više komada odjednom, pa da li moraju svi da se upale u isto vrijeme. Na njihovom Instagramu piše da ukoliko ih držite u frižideru, oni neće kretati. Što može biti opcija, mada ja mislim da ja neću to raditi, zato što realno ako stavim tri ove kutije u frižider, nama frižider nije veliki, mislim da će da ode pola. Tako da, eto da znate, ako imate prostor u frižideru, možete odmah poručiti više pa da čekaju. Ove naredne dve kutije su PR, u pitanju je jedan sajt koji prodaje sveće, pisat će vam dole u opisu, odnosno bit će vam dole link. Šta se dešava? Laki i ja smo u galeriji, prolazimo pored nekih ludilo lepih sveća i pričamo o tome kako ja ranije nešto, već sam i na ovom kanalu pred 7-8 godina govorila da ne razumem vezu između beauty blogera i sveća. Međutim, valjda kako smo ostavili cigarete, postali smo osjetljiviji na mirise i ja sam primijetila mi strašno prijaju sveće, mirisi za kola, mirisi za ormar, to mi je sve jako bitno. I pomenemo to i Laki kaže, ko je ono Milica kupovala Bambi, pozdrav za nju. Ona je stalno neke dolačila, ja kažem, pa Yankee Candles. I on kaže, e te, pa reko, evo ih ovde. I tako se mi vratimo, na tom štandu imaju Yankee Candles i Wood Wicks. Kupimo mi, ja sebi jednu, Laki sebi drugu, kupim i ono miris za auto. Ja oduševljena, presrećna, snimim to za story. Kad kreću žene da mi se javljaju da su te cijene nenormalno visoke i da pogledam ovaj sajt. Zaista osjetna razlika u cenama. I ja to onda opet stavim na story. Ej ljudi, ako vam treba, obratite pažnju. Tu nastaje vrtlog raznoraznih poruka. Sad da probam da vam objasnim. Dakle, Instagram profil yankeecandles.rs i woodwicks.rs, odnosno crtica.rs, kako god, su u stvari profili brendova. Dakle, predstavljanje brenda, promocije i tako dalje. A onda naravno postoje firme koje od njih kupuju i prodaju te sveće. Dakle, prvo pitanje koje sam dobila od ljudi za ovaj sajt, da li je regularan, jeste, potvrdili su mi s ova dva Instagram naloga. I druga stvar, dakle, ako hoćete da poručujete online, moja preporuka je definitivno ovaj sajt zbog ogromnog izbora. Ako tražite negde gdje možete uzeti u maloprodaji, onda, kažem, možete se javiti na jedan od ta dva Instagrama pa da vidite, ali, kažem, izbor i cene na ovom sajtu odlične. E sad, pošto sam ja njih spomenula, oni su meni htjeli da se zahvale, tako što su mi poslali paketiće. Miris za kola, ljudi, preporučujem, apsolutno. Ja sam uzela neki black kokos, jako lepo miriše. Stavila sam ga u auto kad sam išla na tretman, vratila sam se, znači, posle sat i po, mirisao je auto predivno. Ja ne znam šta se nalazi u paketićima, rekla sam im okvirno, u stvari, rekla sam im šta je to što sam kupila i kakve mirise volim, da bi prosto mogli eventualno da ubodu šta je ono što je za mene, tako da iznenadit ćemo se zajedno. I kažem, imam dve kutije i nemam pojma šta se u njima nalazi. Sve je jako dobro spakovano, sigurna sam da je ovo način kako se pakuje i kada neko regularno poruči. Da vidimo. O da, ovo spisna priča. Dakle, slobodno poručujte online, nema frke da će se slomiti. Wow! Ja... Soft blanket, ovo je miris koji sam želela. Ovo mi je toliko lijep. Kako da, ovo je, ljudi, sam snova od mirisa. Bukvalno je čista posteljina i onako toplo će bence, savršeno. Pritom, mislim da su ove tegle idealne da posle mogu da pravim i one mini terarijume. Jako se radujem, jao, svećica. Dobro, šta je tu još? Ovo djelo je kao nešto novogodišnje. Svi znao ko se najviše raduju praznicima. Jako dobro spakovano, stvarno, znači nema šanse da nastrada. Jeste, Holiday Cheer. I ovo je nova ambalaža, dakle jedno i drugo je sve regularno, s tim što je ovo ona koja je bila ranije. Ovo je nova, malo je svedenija i ima dva fitilja. Jao, ljudi, ovo miriše na kamin.
I neko, da li je višnja neka, neko, evo, neko vino je nacrtano. Ne, nego što toplo. Na neko kuvano vino. Kako je dobro. Ludio. Pritom stvarno traju 100 godina sveće. Mislim da nešto, ne mogu da setim da sad ne lupim koliko kao sati gore, ali meni ni ne odgovara da gore non stop zato što su zaista jake, nego ja upalim na 2-3 sata i bude super. A ovo je Woodwix. Nešto još drugačije. Ovo nisam ni vidjela da postoji. I ja... Cheese Picky Bay. Awaken Mind and Body sa esencijalnim uljima. E, ovo je neki novitet iza mene. Ovo miriše kao neki spa centar. Neki citrusi, limunska trava. Bacilo me jako na neku egzotiku gdje smo bili. Da li Tajland, da li Bali, ne mogu da... Spa centar negdje u nekom egzotičnom mjestu gdje smo bili. To je to, pitiću lakije, možda vam prepozna. Savršeno. Ovo mi recimo za studio idealna. Kažem, ne znam koji je brend u pitanju, tako da ću to morati da pročačkam. I Woodwix. Da budem iskrena, nisam znala za brend. Taj momak u galeriji mi je rekao da je fenomenalni, da je američki brend u pitanju. I rekao je, kad jednom kupiš ovo, više nikad nećeš jenki. Ne bih se složila, ali da, jako je zanimljivo. Evergreen kašmir, i ovo sam tamo njuškala. Ma da, ćao. Znači, vrlo slično ovom soft blanket, bukvalno čisti džemper, i znate da sam je opsednuta da to sve mora da miriše. Savršen miris. E sad, u čemu je što sa njima? Ja se nadam da vidite, dakle, oni imaju drveni fitilj i kada se upali, bukvalno pucketa kao kamin. Kažu ljudi koji ima problem da se uspava, da je fenomenalno u tom smislu. E sad, naravno, ne mogu baš da vam preporučim da kao spavate sa svećom pored glave, ali možda nije loše kad legnete u krevet, pa sad recimo čitate knjigu, upalite malo da pucketa, da prosto da vam umiri telo i onda ugasite kod na dugme, gasite sveću i onda spavate. Jao, mnogo sam srećna. Nego šta mene sad muči, šta je u drugoj kutiji? Opa, isto je teško. Svaka čast za pakovanje, definitivno. Poručila sam naravno pre neki dan i paket sa Lili online. Bili smo na Zlatiboru, pljuštala je kiša, Relja je čitao knjigu, Laki je spavao, a ja sam prošla. Ljudi, ovdje ima baš svašta. Jo bože, kakva sreća, radost. Ovo mi je drugarica jedna pisala, ovo je vosak, čini mi se, za depilaciju. Znam da mi je ona pisala, ona kao sveće, ne voli te stvari, ali kaže da su ovi voskovi fantastični. Nemam pojma, nikad to nisam koristila. I ovo je neki jasmin, ludilo. Da, to je to, ne znam, baš ne znam ništa o ovome. Warm kašmir, to je isti kao ovaj, kao sveća, waffle. Ono da pojedeš. I Midsummer Night. Ne znam, kažem, pisala mi drugarica da ih obožava, da to stalno kupuje, ali nemam iskustva. Ajmo dalje. Wow. Vidio, ovo bi bombardovanje preziralo kako je pakovan. Aha, ovo je klasična, ona top sveća, Studio 58, handmade. A, ovo je njihova. Njihova proizvodnja i ovdje piše ono što sam malo pre rekla, dakle ne ostavljati sveću da gori bez nadzora. Ovo je isto sa njihova, samo drugačija varijanta oblika. Moram da kupim neki lep svećnik za njih. To je to. Ovo, lacko. Mislim da baš može biti lepo na nekom lepom svećniku sve tri da stoje. To mi je onako prva ideja. Dalje, ovdje imamo neku kuticu, Yankee Candle piše na njoj. E sad vidjet ćemo da li je samo od toga kutija. Pođe Yankee Candle, nisam znala da oni to prave. Ako se ja ne varam, tema je da ovdje gore možete staviti esencijalna ulja, a ovdje dole da stavite svećicu i ona kako gori, prosto ona će grejati i širit će miris. Proverit ću, mislim da je to tema. Ovo su sveće, one pojedinačno čini mi se. Da. Ovo su u stvari ove za ovu aparaturicu.
Ne osjećam da li me neki miris, ne, možda sam se sad već s ovim mirisima razvalila. Ali možda i ne treba da imaju, ako je tema ovo. Ne znam, moram da istražim, nisam nikada koristila pa da sad ne lupetarim. Baš sam srećna, hvala puno, stvarno nisam očekivala, jer kažem, prosto pitali su me li ima nešto da ti se dopada, ja sam rekla otprilike i tu se završila cijela priča. Zaista su mirisi ono što sam želela da probam, ovo me, kažem, posebno zanima jer je potpuno drugačije od svega što sam pomirisala, sam i jako nervira što ne mogu da se setim. Sad ćemo zovem Alakija. Treba mi asistencija i jedan miris da probaš da prepoznaš. Ajde. Moj utisak, ovo je neka egzotika na kojoj smo bili. Bacila me momentalno neku egzotiku, ali ne mogu da se setim. Pa lemon grass. Jel jeste? Rekla sam limunska trava, znači ovo bit će da je Zanzibar onda. Pa to nam raslo ispred apartmana. Tako je. Dakle, ova sveća je Zanzibar. Ovo je nešto novo, vidi, Laki. A čekaj. Pa i piše ovaj... lemon grass i eukaliptus. Nisam čitala to, čitala sam ovo gore. Te, plav. Nešto svašta imamo, Laki, lepo vidi. Da, i poslali su višnje, mirisala mi je višnje. E, ovo je to, pretpostavljam. Ovo je neki novogodišnji program, ali vidiš da ima. Nije. Kao e, pa nema to. Da je višnje. I ja sam pomislila da je višnje, onda sam ukapirala da je možda nekako nešto vino. Možda u kutiji je bilo. Predivno. E, kašmir, ono što sam kašmir. Gledala. Bomba. Predivan je. I ovo je onaj soft blanket i njega sam gledala. Onaj za spavanje. Bomba. I vidi, dobili smo ovo za ova esencijalna ulja. Znaš, ovu svećicu dole pustiš, ovdje staviš ulje i onda da. A gdje su nam imamo ulja. Imamo puno kuću. To volim. E, tako, pozdravljam vas, idem da se pakujem za event, pa snimam kod opet nešto stigne ovih dana. Ćao, Laki, hvala. Nema na čemu. Kao da mi nešto nakrivo kamera, ali ne mogu da provalim. Nije ni bitno. Stigla sam kući sa Milani eventa i ono što imam jeste paketić. Pa da vidimo šta se u njemu nalazi. Jako je lijepa kutija. Dobro. Imamo uzorke pudera. Ja sam ga umeđu vremenu kupila. S tim što je ovo moj 04 A1, a ovo je 02 Natural. Čujem, moje nešto tamnije, tako da to svakako ide ovdje u fioku da isprobam. To bi trebalo da bude i puder i korektor 2 u 1. Samo sam jednom koristila, tako da još uvijek nemam neka konkretna mišljenja. Pa bolje da ne pričam. Paleta, ovu imam. Evo je ovdje. Jako lepa, ljudi, paleta, posebno za putovanje ili za nošenje u torbi. Ovdje je naravno ogledalce, kartonsko je pakovanje, zato mislim da je idealna za nošenje, što ne rizikujete da se polomi, što nije jako teška. I boje su predivne. Imate bronzer, ovdje u sredini su 3 senke za oči, highlight, 2 rumenila, s tim što naravno sve možete koristiti jel, u kom god smislu želite. Sad na očima imam ovu paletu, znači imam i ovo rumenilo, ali našminkana sam davnih dana. Sve u svemu jako, jako lepa paleta, tako da ova koju imam ostaje za rezervu. Zatim ova maskara, ljudi, Antigravity se zove, ovo je tako dobra maskara, mislim da je Dejana snimala video baš o njoj, manje više imam utisak da Dejan i meni uglavnom iste maskare odgovaraju, s tim što se ne slažemo oko Rare Beauty maskare. Meni je bila užas, ništa, njoj je bila odlična, još mi kaže, ajde probaj opet, reku džaba, ja sam to već prosledila mami, ako mi ne odgovore, ja to prosleđujem odmah, tako da. Sve u svemu, ovo još uvijek neću otvarati jer imam 3 ili 4 načete maskare, a maskare su nešto gdje zaista jako vodim računa o tome da ne koristim sad 6 mjeseci. Maskare bi trebalo na 3 mjeseca da menjate, da izbjegnete moguće infekcije. Carmin, ovo je boja Blossom. Ja ovdje imam boju koja je ovo, ne vidim, čoravost moja, ne vidim, aha, lingerie. Šta htio bih reći? Dakle, vrlo lepi karmini, e sad razlika je, ovo je ovdje zlatno, ajde da otvorim, da vidim, aha, ovo je mat. Ovaj je mat, ovaj koji imam od ranije nije, da, znači razlikuju se ipak, iako ovako s polja, na prvi pogled su bili isti. Ovaj je divan, ovaj je kao kremica neka. Jako, jako je lep. A ovaj ide ovdje u moju fioku za isprobavanje. Definitivno hitno bi trebalo da snimim neki video da isprobavamo, zato što ovdje ima gomila šminke. Ovo me recimo jako zanima, ovo je Revolution. Ovo mi je divno, mislim da vam nisam pričala o tome. To su Body Shop, ona kremasta rumenila, s tim što je ovo baš jako. Ovo je predivno. Kažem,
puna mi je fioka svega i svačega što bi trebalo da se isprobaju. Imam se forine neke trepavice i ove sa šljokicama i bez, opet neki revolution, kažem, zaista svašta, tako da nadam se da ću to uskoro isprobati. Što se rumenila tiče, sada sam dobila boju koja se zove Dolce Pink. Ovdje imam Luminozo, mislim da je to. Da, to je možda njihovo najpoznatije rumenilo. Međutim, ja sad ne mogu da se setim jedne boje koje sam vidjela u radnji i oduševila sam se, potpuno je kao Nars orgazam, dakle tako izgleda. Znam da kad sam komentarisala kako je predivno, da mi je stilizovana Jovana da je rekla, e pa to je rumenilo koje ja sad imam, obožavam ga. Predivno je, znači generalno njihova rumenila sjajna, ovo također, kažem, ide u fioku za isprobavanje. I ovo je nešto što je novo, kaže da je kao boja koja briše kore, briše podučnjake. Super Charles se zove, baš to tako kaže, da je kao za prosvjetljavanje boja za područje oko oči u 120 pitch. Nemam pojma, to je, pričala je djevojka o tome, ali prosto nisam imala iskustva, u smislu nisam probala, ali mogla bih koliko već sutra ili preko sutra da to odredim, da prosto da probam onu varijantu jedno oko, da našminkam, drugo ne, da vidimo da li će se vidjeti neka razlika. Također tamo su nam pokazali ovakvo isto pakovanje, tečna rumenila, kažu da su sjajna, to još nisam probala. Ukapirala sam, imam još dva paketa koje čekaju da im posvetim vrijeme, pa hajde ovaj jedan da raspakujemo. Ovo je novi brand koji je dostupan također u Liliju. Korejska nega je u pitanju i ja sam ga primijetila pred, ne znam, možda mjesec dana, bio je neki event, nema ni mjesec dana, kraće. Bio je event u galeriji i gledali smo onako negu lice, ja kažem, pogledajte ljudi kako ovaj brand deluje nekako luksuzno, nekako baš deluje, privlači pogled. U pitanju je ovaj brand, Demar 3. Kažem, ne, apsolutno nemam iskustva, ničije mišljenje nisam čula, tako da će ovo biti baš onako prvi utisak bez tuđeg mišljenja, u smislu nemam neko predznanje. Znaš ti s kakvim predznajem se ide u kafanu. Ovo su zaštitni serum za lice, 170 ml. Baš ozbiljna količina. I ovo je ta signature krema za lice, ona ima 50 ml. Hajde da otvorimo, nisam ni vidjela kako ambalaže izgledaju unutra. Ljudi, ovo izgleda bomba. Ovo je za one moje kategorije da budeš slav bitan kad ti neko uđe u kupatilo. Ja se s ovim negujem, aha. Ovo je savršenstvo. Ovo iste sekunde ide u moje kupatilo. Halo! Momenat! Izvinite, ovo izgleda kao neki savršeni onaj osvježivač prostora. Pa ćao, kako se koristiš ti? Ja se sad plašim ovo. Šta te bilo da uradim? Ja sam krenula ovo da odvrćem kao da skinem. Čekaj da probam ovako. Ništa ne razumijem, šta treba da uradim? Ovo je kao neka pumpica. Pardon. Pa ovo je, bre ljudi, ozbiljna perverzija. Opa! Da vidimo. Lepo, serum je i takav je i osjećaj. Vrlo blago klizav. Nije baš potpuno voden, dakle osjećam nešto na rukama, ali verujem da vidite nisu ni malo masne. Miris je lep, biljni, onako kao neke, kako kažem, travke. Onako prirodan, lep je miris, prija mi. Dobro, to zatvorila sam, da vidimo sa što će mi se desiti s kremom. Au, ljudi, što je ovo lepo. Ovo može biti odličan poklon sad za praznike, kažem, novo je na tržištu, a baš izgleda fenomenalno. Stvarno, što bi rekla da jedna svaka čast na svemu. Ovdje piše nešto Roise Vital i možda je ruža. Rekla bih po mirisu da jeste, ja miris ruža obožavam, to svi znamo. Lepa, lepa tekstura. Sad ćemo da vidimo. Vrlo lepo. Nije masnoća, a hranljivo i definitivno ruža jako mi se sviđa. Ali ona je lepa, nije ona onako bakim parfem, nego lepa, prava. Jako mi se sviđa. Kaže, sa ekstraktom smeđe morske alge, koja ima antioksidativne svojstva, smiruje iritacije i potiče obnavljanje ćelije. Da li smeđa morska alga miriše kao ruža? Možda mi je prosto, možda je autosugestija bila na temu ovog imena, nemam pojma, a da vidimo za ovaj serum šta kaže. Dizajnera na osnovu istraživanja oštećenja pora tokom dana.
utiče na volumen, veličinu, dubinu i teksturu pora. Ovo je napravljeno za mene. Centela i provitamin B5 pomažu u balansiranju vlažnosti oštećene kože. Nakon čišćenja nežno umasirati serum na vrate i lice. Vrlo me zanima i sad jedva čekam da idem da skinem šminku. E dobro, nastavljamo sa unboxingzima raznim. Stigao mi je Lili koji sam poručila u petak, a danas je utorak. Znajući da štrajkuju pošte, dušo ne šalju CTM, ali pošto štrajkuju pošte, onda su sve druge kurirske službe baš zaglavljene, tako da sam stvarno iznenađena da je to stiglo tako brzo, ali to ću ostaviti za kraj. Idemo prvo na ove neke sitnije stvarčice. Ovo sam kupila danas, ovo je Eco Egg. Dakle, nisam probala ništa ovog brenda, imaju svašta nešto. Ja sam izabrala ovo jaje koje je za sušilicu. Znate koliko ja patim od mirisa veša i onda isprobavam sve moguće opcije, da sve sam spremna. Ima i varijanta koja je za veš mašinu, koja je za mene za omekšivač i deterđent. I jednokratno kupujete ovo jaje, onda imate da dokupite kao dopunu. Cena je bila, čini mi se, oko, ne znam gde mi je račun, ali oko 2200 dinara. Tako nešto. Aha, budu dva ova jajašceta. Više ljudi mi je pisalo da su ova jaja generalno odlične stvari za sušilicu, zato što pomažu da vam se džemper i slične stvari ne stisnu. Ne znam u čemu je štos. I imamo ove kao momente koje se pretpostavljam ubace unutra. Aha, dva su unutra i sad ja pobodem jedan ovde, jedan ovde. I kaže da su to fragrant, kao mirisni stikovi, fresh linen, to je ova plava, mislim ima i roze, to je neki drugi miris, ali bila je samo ovo tako da nisam mogla da biram nešto specijalno. Dobro, ono što ovde kaže jeste da skraćuje vreme sušenja veša za 28%, odnosno do 28%, ubacuje se kao što sam pretpostavila, dakle ovi štapići. Unutra lepo miriše, stvarno onako na čistu posteljinu. Dakle, treba da ih, ovo mora da se dobro nabije unutra. Vjerojatno da ne bi ispadali. Baš mora da se, ja sam o sto pogurala da uđu unutra. Ubacuju se u mašinu i to je to. Piše da ne moraju da se vade iz mašine kada završite sa sušenjem, tako da mogu tu da borave. Onda nemate frku da ćete zaboraviti da izvadite. E sad, koliko traju, to nisam ukapirala. Da li ovde negde piše? Ne piše. Ne znam, pretpostavljam da ću u nekom momentu prosto prestati da miriše pa da ću znati da je vreme da zamenim, jer čini mi se da na onim za mašinu piše da je tipa za 40 pranja. Tako nešto. Okej, sve o svemu probaću pa ću vam u nekom momentu javiti. Ako imate iskustva ili neke savete, slušam vas. Dobro zvuči sve ovo što ovde kaže. Kaže da nije testirano na životinjama, da je pogodno za vegane, da je testirano dermatološki, da je pogodno za ljude sklone alergijama, da može da se reciklira, hipoalergenski, dobro to smo rekli, i da ovi štapići sadrže prirodna ulja. I kaže da su ovi stikovi, kaže, delimično mogu da se recikliraju, što nisam baš sigurna da znam što znači, ali eto. I idemo dalje, sljedeća stavka, Aleksandar Cosmetics. Šta se dogodilo juče kada sam vam snimala prethodnu ovu turu unboxinga, u jednom momentu mi je na pod palo moje čuveno ogledalo. I ono trenutno izgleda ovako. Sve se rasturilo, srećna vest je da se staklo, odnosno ogledalo, ni s jedne strane nije polomilo. E sad, ako se sjećate pre 200 godina, ja sam ovo ogledalo kupila u Milleru, čini mi se u Hrvatskoj, i obožavala sam ga zato što je jedna strana normalna, druga uvećava 10 puta, što meni zaista znači jer sam ćore ćoravi i onda za šminkanje neke bliže stvari prosto ne umem. Toliko sam navikla na tih 10, da kada uzem ono što ima 5, to mi nije dovoljno. Ovo gledalo već dugo ne liči ni na šta, evo ovde možete da vidite, dakle to je kao gumirano i onda ne može uopšte lepo da se opere. Ja ako se namučim, a na kraju opet ostane flekavo, tako da sam u jednom momentu potpuno i prestala da se trudim. Sve svemu super dugo je izguralo, realno na oko ne izgleda nešto kvalitetno, ali godinama, zaista godinama ga imam. E, juče kad se polomilo, strašno sam se rastužila i onda sam krenula da tražim, bukvalno sam googlala kao ogledalo koje uvećava 10 puta. Tada! Ja mislim, ljudi, da je ovo isto potpuno ogledalo, samo što ovde piše Kala, na mom ne piše ništa, možda je i pisalo. Sve u svemu, potpuno ista stvar, isto je to tako kao gumirano, jedna strana je normalna, drugo većeva 10 puta, mislim neću da mokrići, nam oči ne izvadim, to izgleda ovako.
U Aleksandar Kozmetik su 2500 dinara, odnosno 2490 recimo. Htjela sam da poručim online, mislim da je bilo dostava recimo 250 dinara, što je stvarno ok, ali sam se plašila opet zbog tog haosa sa kurirskim, rekao ko zna kada će stići, pa smo otišli jutro kad smo krenuli neke obaveze da obavljamo, stavi Laki ispred, ja uletela, imamo, tako da, eto to. I šta mi teško kad sam već bila u Aleksandar Kozmetiksu. Ovo je posebno zabavno zato što će se još jedna slična paleta naći u Lili paketiću. Ako se ja ne varam, Aleksandar Kozmetiks jeste distributer Revolutiona, tako da sve što postoji na tržištu od Revolutiona možete naći u Aleksandar Kozmetiksu. Lili također ima deo asortimana, ali ovo konkretno nisam videla. Videla sam, odnosno naručila sam, u Liliju postoje dve varijante presovanih, zove se gliteri i pigmenti, tako nekako. Zgovorit ćemo brzo o tome, a ovo su samo gliteri i ja sam pala u nesvesno ove boje. Imam, mogu vam reći, jedno 4 ili 5 ovih paleta, bukvalno bih kupila sve do jedne, koliko su dobre. Pogledajte, da se to tako to biti, koliko je to ludo. Ovo je savršenstvo jedno, neću sad ništa da čačkam prčkam zato što mislim, jao, ova! Ja ne znam kako ovo vama prikazuje, ovo iz nekih uglova deluje naravno da su iz nekih zeleno, ovdje, ludilo! Ljubičasto, narandžasto, zeleno, inflamed se zove, meni je totalno mermaid fazon, tako je doživljam. Ovo je toliko lepo, da ja nemam reći, mislim je bilo oko 1500-600 dinara. Za šta sam se setila da vam kažem cenu, rekla sam vam šta ne, potrudit ću se da vam ostavim dole linkove, ali dakle, ova ima, da ja znam, samo u Aleksandar Kozmetiksu, Pressed Glitter Palette Hot Pursuit se zove. Sad to vidi, pošto je providno. Ima li nade? Jedva čekam. Toliko sam ove godine odlepila na šljokice da ne mogu da vam javim. Inače ih jako volim, ali ove godine bih u oko stavila. Ne na oko, nego u oko. I da, poručila sam neke jako zanimljive stvarčice koje sam vidjela na TikToku ili na Instagramu, ne znam, neke šljokice za usta. Zamolila sam drugaricu da mi donese, tako da sljedeće nedelje, nadamo se, bit će i to. A drugu drugaricu sam iz Amerike zamolila da mi donese ono hudino rumenilo, ono sivo što kad stavite se prilagođava koži. Jo, kako dobro izgleda. Opet sam odlepila, da, gotovo je. Ogromne parice odlaze na šminku, ali šta je tu je. Mislim da je u stvari što su tome što sam malo oladila doživlje sa biljkama. U jednom momentu sam bila apsolutno opsednuta i bukvalno bilo kakva ideja da bilo šta kupim, ja sam računala kroz biljke. Kao, znaš, ovo je 50 eura i ja za to mogu da kupim tu i tu biljku. Ovo je 100 eura, ja za to i to mogu da kupim toliko i toliko substrata. Prosto sam malo skrenula u tom smislu. E, sad sam oladila, odlučila sam polako da svodim kolekciju na zaista, kolekciju biljaka, na zaista biljke koje volim, a ostalo da ne zadržavam. Ok, ajmo dalje. E, ovo je brand koji je novi, nedavno dostupan u Liliju, novi je na tržištu. I ja sam nedavno dobila da isprobam stvari, još uvijek sam samo u fazi mirisanja. Ovo je ispred mene, odnosno ovo što ću vam sad pokazati, ono što smijem da vam pokažem, u smislu što je već dostupno na Liliju online-u. A dobila sam još neke stvarčice koje su mnogo lepe i nadam se da će se u nekom trenutku pojaviti u prodaji kod nas. Dakle, u pitanju je poljski brand koji se zove Yummy, odnosno Yummy. Evo ovako izgleda logo. I on je apsolutno na bazi aloe vere. Meni čim su to rekli, rekao što je to. Ovo je brend za mene. Naravno, ono što je glavno i osnovno, vjerovatno kada pričamo o aloe, jeste aloe vera gel. Kaže da je 99% aloe džusa, 99% naravno prirodnih sastojaka i 100% veganski proizvod. I ovo zaista od svega na tržištu što sam ja probala, ovo zaista izgleda kao nešto što je 99% aloja. Dakle, ima tu gelastu formu koju ćete zaista dobiti ako otvorite aloju. Miris je aloja. Nema šta nešto tu posebno da se naglasi. I, jesi tu? Tu si aloe vera tečni sapun. Dakle, ovo su dve stvarčice koje su, hajde kažem, malo drugačije od ovoga o čemu ćemo pričati u nastavku. Sve ću ja ovo naravno isprobavati polako i dijeliti sa vama mišljenje i iskustva, ali prosto da znate, eto, možda neko i zna za brend. Inače, Poljska ima izuzetno kvalitetne brendove za negu i tela i lica. Čini mi se nekako kako je Koreja na svetskom nivou,
da je Poljska na evropskom nivou. U smislu, pogotovo to nešto što je iole pristupačno. Dakle, ima naravno brendova koji su vrlo pristupačni, ali u ovom nekom srednjem cenovnom rangu, ako mogu tako da ga nazovem, dakle oko 1000 dinara recimo po artiklu, vrlo, vrlo lepe stvari imaju prema mom dosadašnjem iskustvu. E sad, šta je još, dakle, pored ovih stvarčica dostupno na tržištu? Imate ovako, ja bih rekla, setove, iako se naravno kupuju odvojeno, dakle, gel za tuširanje i losion za telo, ovo je aloe vera. I postoji još dva, postoji lubenica, ja sam dobila gel za tuširanje, nisam losion, ja miris lubenice ne volim, ja obožavam da jedem lubenicu, ali u kozmetici miris lubenice meni blago izaziva mučninu, previše mi je valjda šećera, šta li je, tako da nije moj izbor, ali prosto da znate da postoji. I ono što je definitivno moj izbor, ljudi, ovo je san snova, ovo je grožđe. Znači isto ima gel i mlijeko za telo. To je, ljudi, fantazija jedna kako to miriše. Inače, recimo, kozmetiku sa mirisom grožđa obožavam. Mirise za kuću, sve što ima grožđe zaista volim. Naravno, aloe vera je negde najneutralnija u cijeloj priči. A čekajte, ovako ću, dok ja sad to isklikćem, da vidimo kakva je tekstura losiona. Lep, lagan. Ima taj malo, ne znam kako da nazovem, gorkast miris koji aloja ima, ali onako baš prirodno lepo. Vrlo, vrlo lepo. Ali kažem, nije, možda nije za svakoga, eto, u tom smislu, dakle, najneutralnije i možda, hajde kažem, unisex, u smislu ima to nešto, kažem, gorkasto, preporučila bih vam aloju. Ako volite sveže, čiste, nije citrusno, ali opet ima to nešto kiselkasto, onda grožđe, i ako volite slatke mirise, onda lubenica. Što se mililitraže tiče, 400 ml kupka, 300 ml losion, 300 ml sapun i 200 ml aloe vera gel. I ono što stoji na svakom od proizvoda jeste da je preko 97% sastojaka prirodnog porekla. Dakle, ako volite aloju, prirodnu kozmetiku, obratite pažnju na Yummy. A idemo sad, šta mi je još ostalo? Aha, Lily unboxing. Ovdje dođi, evo je kutija. Obično ove stvari koje su lomljive ili koje mogu da iscure, oni zapakuju one dodatne folije. Tako da ćemo sad to da vidimo da li treba da se otpakuje puno ili ne. Da, ima par stvarčica u foliji, hajde da ja to raspakujem pa da pričamo. Ovo se najviše radujem, hoću da ostavim za kraj. Ok, ajmo ovo drugo što sam raspakovala. Dakle, prvo što se nalazi unutra, pokreni novembar. Imaju super akciju cijelog mjeseca, imaju svakakve nekakve akcije na online-u. Naravno, ovdje je draga Ana, hvala, vrlo ste ljubazni. Obratite pažnju, kažem, cijene, da vam kažem koliko sam ja platila, neće vam možda ništa značiti jer su neke kampanje trajale, neke tek počele i tako. Svakako, obratite pažnju, kažem, cijelog mjeseca na Lily online-u imaju popuste razne. Hajmo redom, uzela sam ovu kutiju maramica, znate da ih jako dugo koristim. Ovdje u mom, ovo je neko, aha, malo se načelo, ništa sve, okej. Okay. Ovdje u Alex Fiokaru idealno ima mjesta u ovoj dubljoj fioci, od mi tu stoji pri ruci da mogu da izvlačim. Posljednji put sam kupila neki drugi brand i bile su grozne, stvarno su bile kao karton. Ove su zaista divne, prave su maramice koje možete koristiti i za lice i za ruke, mada ja realno koristim samo za ruke. E, onda sam uzela Tesori d'Oriente, ovo je Byzantium, omekšivač za veš, drug nam je rekao da je ludilo, s tim što mi pokazao mi sliku i ovog, kako se zove, i deterđenta i omekšivača, ja sam našla samo omekšivač, tako da uzela sam stvarno ovako na nos, prelepo miriše, vidjet ćemo kako će se pokazati u pranju, jako je lepo, jako. Idemo dalje, L'Angelica pasta za zube. Uzela sam ovu ginger, odnosno kako se zove ginger na srpskom, idemo kako tako zabagujem, bože mi je, djumbir. Zaista ima tu ljutinu djumbira, dakle, vrlo onako prirodno, lepo, nije ona teška hemija u ustima, ali zaista osjećate da vam pere zube, dakle, nije, ja ne volim one paste koje su mnogo lagane, koje su kao dečije, ovo nije to, znači, osjetit ćete. Šta kaže, da, i ovdje 98% prirodnog porekla, generalno L'Angelica, pričali smo o tome milijon puta, odličan brend u svom cenovnom rangu, a kažem, paste stvarno jako dobre, volim njih, volimo Bio Repair i volimo, kako se zove, ostao mi mozak, idemo, Blanks. E, Beyoncé sam uzela dve stvarčice, uzela sam ovaj Misaki, kupku, ona toliko ima neki, ne znam kako da vam to dočaram,
spa miris, kao neki japanski vrt, recimo. Ja bih recimo zamišljala da u Botaničkoj bašti onaj japanski vrt tako miriše. Eto, to je tema. I sadrži japanske termalne minerale, dakle da, to je ono što pričali smo ranije. Dakle, ovdje ovaj znak je kao japansko slovo, a u stvari u pitanju italijanski brand. Tome je štos. Kažem, stvarno divno, miriše baš onako lijepo, čisto, osvežavajuće. Zatim sam uzela Beyoncé, da li ovo sad blješti, ne blješti, dobre. Beli ovaj dezodorans, kaže da je mineral aktiv, to je novi dezodorans, zato sam ga uzela. Ja inače koristim ovaj plavi i imam čak i ovu roll-on varijantu, ona mi je super za putovanja, zato što je manja, ovo je 150 ml, pa ne može biti u torbi. Ali dakle, redovno koristim ovaj plavi. Beli je za ekstra osjetljivu kožu. Ja sam imala utisak da mi bolje radi ovaj plavi, međutim, beli su unapredili i mogu vam reći da je miris stvarno lep. Nekako čak ima malo parfemskog, ali ne oni jeftini parfemi u dezodoransu, nego vrlo nekako prirodno i lepo, baš mi se dopada, tako da radujem se da probam. Mislim da, samo da proverim, nešto od ova dva je sniženo, sad ću da vidim. Da, kupke su na popustu 20%. Možda je na početku trebalo da vam kažem da sam ove dve stvarčice, kako blješti, ovo je Urea Repair plus Eucerin dve kremice, to sam dobila kao poklon po 20 ml, tako da je okej, nije baš, nije premalo, upotrebljivo je, samo moram prosto da prostudiram da li to meni odgovara ili će da ide negdje na poklon i prosljeđivanje. Uzela sam Dav ovaj najobičniji sapun i kutijicu za sapun, zato što hoću da isprobam onu neku foru sa pranjem četkica, da vidim da li to funkcioniše. Ovaj moj stari sistem je malo počeo da me gnjavi, pa ako to bude radilo, snimit ću vam da vam ispričam, odnosno da vam pokažem, to je nešto sam našla na Instagramu, pa ćemo vidjeti da li radi. I da otvorim ovo. Uzela sam ovaj blur puder, s tim što je ovo boja 7. Ja imam, gdje se sad, gdje mi je, aha, a nije, gdje mi je puder? To nije ovdje. Nesto puder, a evo ga. Zavukao se iznad. Dakle, ovaj sam kupila prošlog mjeseca kad je isto bio popust, oko 1000 dinara je bio, boja 8. Sad sam uzela boju 7 i plašim se da će mi i ona biti pretamna, međutim nije bilo, online su imali samo 7, 8 i 9. Ovaj puder mi se jako dopada, snimala sam, imate i na Instagramu i na TikToku kakav je na licu. Dakle, osjetna je razlika, ne znam koliko vi vidite, ali vidna je razlika između ovoj 7 i ovoj 8. Isprobat ću pa ću vam javiti, ali jasno, još čim sam kupila i drugi, da mi se zaista sviđa. I, dakle, ovo je ona koju sam kupila danas, ovo sam poručila pre nekoliko dana. Okej, ovo se zove Diva. Smo spremni. Lepo, ova crvena me posebno zanima. Evo ga. Bože, bože, koliko je lepo. Ja, roknut ću se! Ja, moguće to je. Sad plašim nju da uzmem, da je potpuno ne polomim. Ja stvarno ne mogu sad da se smaram sa vraćanjem. Evo ga, vratila se. Mislim sa vraćanjem, u smislu sa reklamacijom. Evo ga. Znači, morat će malo da se pripazi u tom smislu na ovu paletu da se ne maše previše. Na prvi pogled mi se definitivno više sviđa ova sa šljokicama. Sad se plašim da tamo da otvorim. Sad mi kao i crvena, ova mi je ovdje sumnjiva da će da izleti. Dakle, evo ih. Sviđa mi se jedna i druga, moram priznati, ali ako moram da biram, onda ova. Eto, ovaj video neplanirano dugo traje, ja se nadam da vam je prijao, da vam je bio zabavan, da ste možda vidjeli nešto što vas zanima, da ste možda čuli nešto o nečemu što vas je zanimalo. Pišite mi da li želite da nastavim da vam snimam ovakve videe, meni su zabavni. Ako su i vama, onda mi nije teško.